velika. Često idem kod nje, mada imam zdrave zube sve. Kada nasloni grudi na moje telo, ja poludim. Zbog zubarke te noćima se budim. Anestezija meni nije potrebna. Kakva cena anestezija pored Ivane Kunijević, Marković. Kako je crna? Pa žena, ovako, kad ovako vidite, ja bih odmah idem sada da popravim zube. Što kažem, imam zdrave zube, sve neki možda nisu tu, prisutni trenutno, možda će da dođu. E, i kako dolaze zubi kada negde odu, i to ćemo da pričamo, znači, da li i kako to može sve da se reguliše, koji su sve to načini, ali pre svega dobrodošli. Bolje vas našla uvek. Drago mi je da sam tu. Ma, naravno, pa zašto da ne? Mislim, pričamo o zdravlju. Ja volim što počinjemo ovaj novi vikend ovako. Kažem, još nešto važno, a to je da od danas počinje taj veliki uskršni post. Vernici, dakle, kreću uz post. I to ne samo post, onaj fizički post, nego to je i duhovni post. Mnogo je važno da malo se restartujemo, da se resetujemo, da krenemo malo da praštamo. Kaže, što je džaba ti da postiš ako odeš pa podneseš tužbu protiv komšije zato što ti ne znam ni ja šta uradio. To ne postoji, je li tako? Ma, apsolutno se slažem s tobom i sećam se jedne anegdotice iz bolnice u kojoj sam radila gde je bila neka ozbiljno oštra i nekako pomalo zličasta glavna medicinska sestra koja je išla i stalno kolegama podmetala, pričala, radila svašta iza leđa. Moj rođendan bio i donela sam tortu i ona kaže ne, ja sredom postim. Ja kažem, ja se potpuno slažem. Ali bi bilo mnogo bolje da se potrudiš svakog dana, uradiš nešto dobro za sebe i za druge, a post je priča za sebe, poštujem, apsolutno i slažem se. E sad, ali možemo da preigramo to na jednu priču koja može da bude strašno usko povezana sa zdravljem zuba. Upravo to. Slatko, ishrana, način života i zdravlje zuba. Kako bi mogli tu malo da napravimo jednu priču da bi ljudi shvatili, bez obzira kog su uzrasta, koliko je to važno? Ne, baš je, evo, divno, divan početak, mnogo mi je drago što smo upravo odatle krenuli. Ja sticam okolnosti, eto, provjela sam nekih interesantnih 10 godina radeći u Španiji, tamo sam naučila mnogo, kao što sam naučila mnogo i ovde studirajući i kroz praksu i zaista se s velikim zadovoljstvom i željom i nadom da ćete me čuti obraćam prevashodno mamama i bakama, a može biti i dekama, zato što su oni ti, mi smo ti koji vaspitavaju svoju decu prvo i pre svega primjerom, a onda i onim što radimo svakodnevno, znači načinom na koji se ponašamo. I kad je stomatologija u pitanju, prva stvar zbog koje ljudi ovde najčešće ne dolaze kod zubara, to je strah i strah od bola i tako dalje. I deca, ja imam takav utisak, dolaze unapred uplašena, i to majke drže za ruke, još sine, ništa nemoj da se plašiš, ja sam tu, sve će biti u redu, neće tebi ovde niko ništa, a u stvari je ta poruka potpuno drugačija. A prevencija, to je sprečavanje i tog bola i zubobolje i muki patnje, podrazumeva prvo i pre svega dobre navike što se tiče ishrane, kad smo već kod posta, i to ne od trenutka kad se beba rodi, nego dok je mama još trudna, dok se ta beba formira u stomaku, znači, mislim, prosto i jednostavno, proteini, to znači jedite meso, jedite ribu, voće, povrće gde se nalaze minerali, a onda od trenutka kad je beba tu, baki, deke, volite ih na neke druge, igrajte se s njima, ako hoćete nečim da ih ponudite, neka to budu jabuka, kruška, može biti i domaći kolač, ne lepljive bombone, ne ovo što je artificijalno, što pomaže, u stvari stvara uslove. Veštačko, da. Tako je, da dođe do pojave karijesa koji onda ima sve svoje komplikacije i gde mi stupamo na scenu. A mi, stomatolozi, bi u stvari trebalo da budemo drugari.
Da budemo prosto, eto, kao što idemo kod ljudi na slavu, ne zato da bi se ispoštovali, nego zato što cenimo, volimo i poštujemo porodicu na čiju slavu odlazimo, tako bi trebalo da volimo da idemo kod zubara, što zavisi u jednom delu. Kod zubara, takođe. Pa naravno. Pa takođe, takođe. Mnogo. I stvari je zaista negde kreiranja, ja sam, evo ti, još jedna divna stvar i mnogo se radujem zbog toga, saznala sam nedavno da su mi deca, imam mnogo, eto, sticam sretnih okolnosti, velikih ušiju i ljubavi prema tome. Ja govorim nekoliko jezika, imam puno dece stranaca koji žive ovde u Beogradu i čula sam... Koji dolaze kod tebe, evo? Da. Da sam dobila nadimak Dr. Sweetie. Apa! A što si je, ja mislim u tome što je zaista potrebno stvoriti poverenje. Poverenje koje će nam prvo dati roditelji, a onda ćemo mi sami raditi na tome da to dete sa radošću dolazi da kaže djupi, idemo danas kod zubara. Pa da. E vidi, ja sam hteo da te iznenadim, mislim da je tebe teško iznenaditi i vidim da si mi poslala nešto što sam ja inače planirao da zajedno sa svim Pavlovićima da danas pustimo, da te malo iznenadimo, a i vas malo da naučimo da zubari ne moraju da budu bauci, da bude bau-bau i da se plašite onih zujana, znate taj lepi umilni zvuk, što malo i ona ladi vodica, pa ona, pa onda se trgnemo kad godno, o tom potom, ali da to sve ne mora tako da bude, da to u stvari nije tako, apsolutno, da medicina napreduje, da pogledamo taj jedan spotić, nismo ga preveli, ali ja mislim da ćete razumeti, po gestikulaciji gospodina koji zove se Veseli zubar ili singing dentist, odnosno pevajući, raspevani zubar, kako god hoćete. Gledajte ovo, uživajte 2 minuta tačno. 2 minuta. Punom snagom. The dentist is in your favorite place and I know you don't want to go. Me and my nurse sitting here, we're wondering why you hate us so. We talk for hours and hours about preventing gum disease and tooth decay, but you don't listen to me. You keep on eating sweets and smoking 20 a day. That's why I'm singing out, girl. You know you need to brush twice a day, then get that floss in between. Come on now, follow my lead. Mr. SD, please hear me now, boy. You know you need to brush twice a day, then get that floss in between. Come on now, follow my lead. Just go and give them a good clean. 'Cause my job is to save your tooth, so brush and floss like you need to do. You get to think I'm here for you, I'm here to help everybody. And last night you had vindaloo, and now your breath kinda smell like every day when you brush, scrape your tongue too. That is good oral hygiene. Why, oh, why, oh, why, oh, why. I'm here to help everybody. Why, oh, why, oh, why, oh, why. And stop your teeth getting wobbly. I oh I oh I oh I. And make your smile look lovely. Every day now you know what to do, because my job is to save your tooth. Come on, don't be lazy, just brush. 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 Because my job is to save your tooth, so brush and floss like you need to do. You get to think I'm here for you, I'm here to help everybody. I make your smile look lovely. Every day now you know what to do, because my job is to save your tooth. Big up Ed Sheeran. Dakle, pretpostavljam da ste shvatili, ne morate se plašiti zubara. Kaže, moj posao, zubarski posao je da spašavamo vas, da čuvamo vaše zube, da ih lečimo. A vi šta treba da radite, ukratko je da perete barem dva put dnevno zube, da vam ne bi se osjećao taj neprijatan zadah, ako ništa drugo, i da bi se čuvali jednostavno. E tako, to je pojenta. Jeste, to je pojenta. Ali na ovaj način. Pa, na taj način. Ali, ako, vidi sad. Ajde. Ovo, mislim da je mnogo važno. Ja to radim, eto, to je moj doprinos prevenciji, taj skromni. Da zamolim roditelji i decu, kad dolaze, da ponesu četkicu za zube. Da. Što? Zato da zajedno peremo zube. Znači, ti naučiš kako, ja? Pa naravno. Kako, ajde, šta? Evo sad ću ti objasniti. Znači, ajmo jedan kratak kurs iz oralne higijene. A nemam četkicu. Pa šta da radimo sad? Ništa, ajde ovako. Evo sad ćemo da zamislim. Kao kobajagi, ajde. Ali čekaj prvo. Dakle, zubi se peru ne čim ustanete, nego posle doručka.
i pre odlaska na spavanje. Kako da poljubim ženu pre doručka, a spavao se... Pa nemoj, pomazi je. Mogu je dva puta. Pa misli. Pomazi je, poljubi je posle doručka. Zašto? Zato što... Zašto? Evo, prosta stvar. Mislim, sve iz stomatologije je vrlo logična na tu temu. Zato što ako ti opereš zube pre doručka i onda lepo doručkuješ i kreneš na emisiju, onda, bez obzira na to što si prethodno oprao zube, pošto su bakterije u našim ustima izuzetno kreativne, one ni od čega nevidljive su. Od tih sitnih ostataka hrane krenu polako da štrikaju tu lepljivu. Tako je. I naprave tu osnovu lepljivu, nevidljivu, na kojoj se posle talože druge supstance i one se naseljavaju i počinju da prave taj čuveni streptokokus mutans, vidiš kako se zove jezivo, jel da? Užasno se zove. On je uzročnik karijesa, tog glavnog pandemijskog sve globalnog oboljenja zuba i jedini način da ga zeznemo, rat. Znači, apsolutno rat. Šta se radi u ratovima? Kako se osvaja neka teritorija? Tako što se neprijatelj onemogući da dođe do hrane. E, to isto mi radimo... Pametno, pametno. A tako je. Ne damo bakterijama da ručkaju u našim ustima. I one samim tim oslabe, nemaju mogućnost da se razmnožavaju, nemaju od čega da prave te enzime. Neće vada i to da rade u mojim ustima. Nego šta? Jel da, da se razmnožavaju? I ne samo u tvojim ustima. Lele. Gde smo stali, nešto? Stali smo kod razmnožavanja, ne, stali smo... Nismo stali. Evo, gledaj. Dakle, peremo zube posle doručka i to tako što stanemo ispred ogledala. Znači, to pranje zuba dok se tuširamo i peremo kosu, ne. Ne. Nego koncentrisano, pod kontrol, znači gledamo šta radimo, podignemo usno ako smo desnoruki i krećemo od poslednjeg zuba, pričamo sada velikima, a veliki će posle svojim primerom da prenesu. To prenesu starim. I peremo zub po zub. Zub u ustima vidljivih ima 5 strana. Spoljnu, unutrašnju, dve bočne i ovu griznu. Sve to mora da se opere. I desni. Zato što nemamo ustima samo zube, nego imamo i desni, i izvodne kanale pljuvačnih žlezda, i jezik, i sluzokožu, i tako dalje. Sve mora da se opere. To bi bilo, ista je priča kao kad bismo sad krenuli da čistimo ovaj divni studio i samo očistimo sto, a stolice, komodu, sve se pere. To narod zove mahnemo repom. Yes. I sad... Ne mašemo repom, nego... Ne mašemo repom, nego gledamo šta radimo i onda od mesta gde se spajaju sluznica obraza i sluznica koja prekriva kost u kojoj su zubi, polako peremo spoljne i te bočne strane zuba. Kad smo stigli do kraja, polazimo i to isto radimo iznutra, pa se spustimo u donju vilicu, oborimo usno da bismo videli šta radimo. Peremo s polja, iznutra, grizne površine i onda operemo i obraze, i jezik, i isperemo usta. I to treba da traje najmanje. Evo sad ti pokušaj da zamisliš što posjećaš kod kuće probati. Da bismo to uradili valjano, treba nam 3 minuta. Taman koliko ovaj slatki kolega moj peva. On je 2, ali 3 minute je potrebno. Jer tu dođe i ta masaža koja se koristi u prevenciji paradentopatije. Jeste. Naravno, zato što je uzročnik parodontopatije kao i karijesa su bakterije. I one? Nego, i tu? Pa naravno. I to su te iste, verovali ili ne, te iste bakterije koje mogu da dovedu do problema kad je u pitanju, ajde da kažemo, taj kardiovaskularni sistem ili sistem srčani. Znači, sve to ima veze jedno s drugim. A usta... Bez obzira što možemo da budemo našminkani ili tako ne našminkani, pa prirodno imamo tako lepe zelene oči kao i ti, u stvari, najintenzivniji kontakt sa spoljašnjom sredinom su nam usta. Jesu, tačno. Imate telefon za uključenje, vidjeli ste 265-0485. Ukoliko imate neko pitanje za našu doktorku, Ivanu, samo hrabro, 265-0485, uz sve one pozivne dodatke koje vi znate, ako ste negde daleko, onda to sve bolje znate od nas.
011-265-0485. Javite se da malo pričamo zajedno. Ukoliko imate neko pitanje, pretpostavljam da neku sugestiju teško da imate kad je ovako stručan. Ko pita, ne znam šta bi ja smeo da ovde bilo šta pitam. Ma pitajte. Mogu da pitam, ali neću da sugerišem ništa, pošto ne znam ništa. A drugo, to je onaj vekovni strah genetski usađen u moj genetski kod. Tako da, to je tako kod svih. Ajmo sad malo da pričamo o tome... Ajmo o strahu, molim te. O čemu? O strahu. O strahu. To. Upravo o strahu. I kako da objasnimo sada ljudima i deci ako nas gledaju i neko se javlja. Sad ću prvo nekog kako mene. Dakle, vi. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobro jutro, poštovani Nešo, vama i vašoj gošći. Lijep pozdrav iz Niske glave Republike Srpske od Prijedora. Imam jedno pitanje. Sa lijepim pozdravom za doktoriću, ali gospodi koja već je stručnjak za to. Senzodin komplet prošim i kuracet pašu i kuracet kečicu sa 1500 ovih začica. Nježi, imam zube kao 20 godina, a svojim godinama neću govoriti, izgledam kao mladić od 30 godina, a 60 sam prošao, tako da budem iskren. Ne. Hranim se zdravo i prije par godina, kad se rastala Jugoslavija, na to sve što se držim čisto i uredno, ja sam jugonostalagičar bio i volio sam tu državu i puno sam pretrpio zbog toga svega napada i dobio sam parantozu. I onda mi je rekla moja doktorica tamo u Sloveniji, Italiji, veli Milane, to je na nervnoj bazi. Da li je to moguće? I lijep pozdrav vama nešto i za ove dvije pase što ja prošim, mislim da su najbolje u Evropi od nas i ova kura se pčetkica, da mi odgovorite na ova pitanja. Hvala vam, pozdrav iz Niske glave, od mene i mogu ostati Nikole, prijatelja. Vi ste to lepo saželi, super, hvala puno, veliki pozdrav Prijedoru, okolini tamo celoj toj našoj bratskoj neodvojivoj Republici Srpskoj i svima gde god da ste, tako ja sad to moram ako malo da pohvalim naše gledalce, nego da odgovorimo na to pitanje, parenetoza usled stresa, ima li to? Da li to može se dogoditi? Da ti kažem, pozdrav naravno svima. Mi smo jedna ozbiljna mašina. Ozbiljna mašina u smislu da zaista postoji veza između, ako hoćemo da je nađemo između oka i malog prsta na nozi, postoji. Ali da postoji direktna veza, znači ako neko trpi stres, da to stanje dovodi do povlačenja desni, ne bih mogla da sa sigurnošću da... Ja se izvinjam, znači da je uredan, da lepo uredno živi, da redovno ima higijenu usta, nisam zapamtio baš paste i ovo sve, neku specijalnu četkicu da koristi. Koristi specijalnu četkicu i divnu pastu, čovjek je i više nego informisan i pazi. I kako sada, je to genetski nešto, šta? Gledaj sada, apsolutno. Apsolutno. Zato što, sad kažem apsolutno i setila sam se moje dragi drugarice Biljane koja kaže tako isto i Marijana Mateo Stanović je apsolutno, ali ja kažem apsolutno zato što se apsolutno slažem. Bitno je znati da sad ima ne znam koliko preparata na tu temu koje nam pomažu, ali da kao što smo pričali na početku do oboljenja i usta, u smislu zuba, desni, te kosti u kojoj se nalaze zubići, dolazi, a zbog loših navika, u smislu neodgovarajuće higijene, što ovo nije, kod gospodina Dragana, ako se dobro osjećam, nije slučaj, čovjek se isto tako zdravo hrani, postoji i taj genetski faktor koji utiče definitivno na to da li će se kod nas neko oboljenje, pa recimo i parodontopatije ispoljiti ili... Samo ja da nešto kratko opasku, pa ćete vi, imajte strpljenja, da li je moguće da raspad Jugoslavije izazove parodontozu? Pa i mnogo više od toga. Odgovor je moguće. Ajte vi. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dragan je Mladenovac, sekretar. Dragane, kako je Mladenovac ovog jutra? Super, mnogo lepo kao i cijelo Srbije. Mnogo mi se dopada ovaj odgovor. Shvatit ću ga u najširem mogućem smislu. Veliki pozdrav za divnu, lepu doktorku i imam jedno pitanje. Što se tiče sedmica, da li su nam one zaista potrebne sve u zubima ili treba da na vreme da se izvadem? I pitanje je kako pobediti taj strah od zubara?
E, o strahu smo počeli. Ajmo sad. A za sedmice? Ne, za sedmice. Ja mislim da smo se malo zabrojali. Šestice? Da mislimo na osmice. Osmice. Na osmice. Jeste na osmice? Jel tako? Na to ste mislili? A što, otkud vam sedmice? Na lotovu? Pa dobro, divno. Šalio sam se. Osmice, to su umjaci, valjda. Umjaci. E, dobro, ajde sad ćemo da čujemo to i krenuli smo priča o strahu, ali ja sam nešto spremio, da ne bi mi propao noćašnji rad, mi ćemo nešto od ovoga i da pustimo svega mi. Ajde. Ajmo, ne, prvo ćemo da odgovorimo. E, ovako, pozdrav i vama i svima u Mladenovcu. Da vam kažem, mi smo vrlo slični po mnogo čemu našim pra precima i te osmice su nastale prosto kao ideja, a posle i nečije delo, zato što smo nekada tamo, davno, kidali i žvakali sirovo meso i trebali su nam ti silni kutnjaci da sameljemo to, obradimo pre nego što ga stvarimo. Kako vreme prolazilo, mi smo postajali sve fini, obrađivali hranu i obrađujemo i danas na raznorazne načine, mahom jedemo meko i ne razvijaju nam se vilice u dovoljnoj meri i zbog toga ne postoji mogućnost da ti umjaci, nema mesta za umjake i oni najčešće ili ostaju zaglavljeni u vilicama ili niču onako kako mogu, pa polu, to se zovu, mi kažemo poluimpaktirani ili nedovoljno izrasli umjaci i onda su, zato što se pojave samo jednom onako kvrlicom negde sa strane u ustima, a opkoljeni su desnima i onda, pošto nam je teško da dotle stignemo i da održavamo higijenu valjano, to postane prosto mesto gde se razvija infekcija i najčešće je ta ponovljena infekcija, bol i tako dalje, razlog zbog čega ih treba izvaditi, prosto zato što nikada neće spontano nići u ustima, nemaju mesta. Tako da, odgovor na vaše pitanje, ne treba osmice vaditi u svakom slučaju, nego ako su one svojim neodgovarajućim položajem uzročnici infekcije ili ako je vilica sama po sebi preuska, pa je treba tretirati, znači treba sad konsultovati drugog specijalistu, stomatologa, ortodonta, ono koji se bavi rasporedom zuba u vilicama, pa da bi mogao vilicu da proširi kako valja i da te zube lepo složi, umjaci smetaju i onda ih treba vaditi. Ali ne po svaku cenu i ne uvek. Nego... Znači, od viška zuba glava ne boli. Boli, tako je. Tako nekako mu dođe. A podsjeća me to i na priču o krenicima. Nekada je počela jedna manija i moda čak da se deci skidaju krenici pod obavezno, pa čak i treći neki. Kao jesi mu skinuo, sve kad ja slušao, ne mogu da verujem, kao dete, ono, prisluškuješ da će da mi snađe. Znaš kada radi. Pa i treći, obavezno i treći, znaš što se... Ama, ljudi, je li tako? Bilo je. Ali, evo, kao što ti rekli, medicina i stomatologija napreduju neverovatno brzinom, hvala Bogu. I krajnici se vade onda kada su toliko, pošto su oni barijera... Sve je to tu. Sve je to tu. Tu blizu. Jeste. E, i kada se dešavaju ponovljene i ponovljene infekcije, tačno se zna koliko puta u toku jedne godine ili dve ili tri se ponove infekcije, moraju se davati antibiotici da bi se ona stavila pod kontrolu. I kad su ti krajnici do te mere oštećeni infekcijama i ne vredi više, ne može se, izgubili su tu svoju zaštitnu funkciju, e onda ih treba izvaditi prosto zato da ne bi ručali više antibiotika nego zelene salate. Nećete vi nama dati da mi pričamo o strahu i onome što sam ja pripremio. Šalim se, hoćete. Ajde da vidite, da čujemo. Halo. Izvolite, odakle zovete? Dobro jutro, zovem iz Prijedora. E, i vi, hvala što zovete, šta kažete? Iz Prijedora. Ali prethodno, gospodine Nešo, dragi Nešo, vjerujte, otišla sam u penziju, mala je to penzija, ali imam drugu sreću da sad imam vremena da pratim vas i vaše emisije. To me toliko oduševljava, nemate pojma, ja vam želim mnogo prvo zdravlja, sreće, uopšte i dobrim ljudima dobre volje i oni koji nisu da se urazume da postanu ljudi dobre volje.
A sad, inače sam izbjegla izbjeglica iz Viteza 92. godine. Naravno, poznajem doktoricu i tako dalje. Jedno pitanje konkretno. Moja ćerka ima 30 godina. Inače ima standardni problem sa željezom, pa se to odrazilo i na njene zube. Doktorica je rekla da treba da vadi izvadi umjak. Pa ja sada pitam doktorce, je li to neophodno, ona se još nije odlučila na to. A ja zovem sa mobilnog, pa malo imam još na računu. Joj. Evo, razumeli smo, nemojte trošiti više, evo sad ću... Hvala što ste zvali, veliki, ovoliki pozdrav iz Beograda vama i svima vašim u prijatelju. Hvala vam puno. Hvala puno. Divni ste, hvala vam, zaista vam hvala. Čućemo odgovor doktorke. Doktorice. Evo, pozdrav i vama i svima u predru. Da vam kažem, ja sad, s obzirom da ne znam kakva je situacija, a pretpostavljam da su draga koleginica koja je postavila dijagnozu i preporučila vađenje umnjaka to rekla iz određenog razloga, da to nema direktne veze sa tom anemijom od koje vaša ćerka boluje, nego naprosto kod određenih stanja i bolesti potrebno je posebno voditi računa o zdravlju usta i zuba, ali posebno u smislu da recimo kad je u pitanju dijabetes, kada su u pitanju neka oboljenja koja po sebi dovode do lošije cirkulacije ustima i samim tim trpe jako desni, u prvom redu, više nego zubi, onda je potrebno prosto da bismo podigli i pomogli tim ljudima obratiti pažnju na neke stvari na poseban način i ukloniti moguće komplikacije koje mogu da nastanu ako se na vreme ne ukloni nešto što može da dovede do većeg problema. I sada polako bi ja ušao u jednu priču da malo demonstriramo kako ništa nije strašno, pa čak i kad izgubite zub, jeste, događa se, život ide kako ide. Iz ovog ili onog razloga čovjek ostane bez jednog, dva, tri ili čak i više zuba i onda se nađe pred jednim velikim problemom. Više ne može da žvaće kako treba, pretpostavljam, da onda guta veće komade, a onda sve to implicira neke... Je li lepo pričam? Divno. Mogu da se upišem u školu kod doktor Kekunijević? Dakle, ono što sam ja sad naučio, ja ću sad da pitam. Sve ovo, u stvari, jedno veliko, široko pitanje, ali ću zamoliti doktorku da nam pomogne, da shvatimo odgovor na to i da shvatimo da ne moramo da se plašimo. Malo ćemo da povežemo strah. Ne možemo baš da uđemo sad u priču o strahu, onako, baš detaljno, nemamo vremena, ali da ništa nije strašno, da nije kraj sveta. Ja bih volio da prvo pogledamo animaciju, kako izgleda vađenje, to ste 100 puta videli, ovako niste, i priprema za ono posle. E, to posle, to su ti najnovija, tu su ta najnovija dostignuća, ugradnja implanta, ne onih proteza, ne znam nije šta, proteza, ono korega, sistemi, šta ti ja znam, što nam naša koleginica to reklamira, ne to, nego nešto potpuno drugo. Nešto, ajmo da nije moguće. Pa samo da ja završim svoje pitanje. Šalim se, evo, brotus. Ajmo broj 3. Dakle, ostavite mikrofon da naša draga Ivana može da nam malo komentariše. Evo, ovo je vađenje zuba. Tako, malo se rasklima, jel? Dobro, po svemu sudeći ovde... Animacija u pitanju. Jeste, da. Verovatno je razlog zašto, pošto ne vidim i nije nešto posebno dobro animacija, verovatno je razlog zašto se ovi zubi vade parodontopatija. E pa da. I sada, evo vidite, ovo je zanimljivo, da se u istom aktu, mislim, ja se ne bih baš sasvim složila, ovo bi trebalo da bude nešto malo drugačije. Dakle, pošto se izvade zubići, sačeka se neko vreme. Dobro, ubrzano, vjerojatno sve. Jeste, ali mnogo bitno da ljudi znaju, zato što vrlo se često dešava, kaže, možemo mi da izvadimo zub, pa onda u istom aktu da stavimo implant. Radi se. Radi se i to, ali mislim da je mnogo pametnije jer je priroda divna i zaista je izuzetan lekar da se sačeka da kost zarasta se regeneriše, pa onda ako... Da se ovo radi, jel? Tako je. Ako ne preostane dovoljna količina kosti jer nam je za postavljanje implanta potrebno da imamo određenu visinu, određenu širinu i kvalitet, e onda se radi ta preimplantološka priprema u smislu da se
dodaje, ali sada već na, na regenerisanu, na kost koji ima određenu čvrstinu i određeni kvalitet, ako nam zafali, onda možemo da nadogradimo. Imam ja i nešto malo duže. Imam proces ugradnje implanta, ajmo to da puštamo, a isto da otvorimo mikrofon. Ovo malo duže traje, ne znam sada baš da sam pogodio pravu animaciju, ali boga mi, evo to ide. Znači, dobro. Ovo je sada nešto malo duža priča i tu ćemo vidjeti tačno kako se sada proces ugradnje. Dakle, naravno, da bi se postavio implant, mora da se pristupi kosti. To se radi tako što se vrlo nežno uklone desni, to se zove režanj. To je ovo. Tako je. Međutim, kako vreme prolazi, tako je potreba da taj režanj bude veliki sve manja. I ovo su, eto, ta raznorazna, možda to nekom izgleda strašno i invazivno, ali eto, ajmo malo da se rasplašimo. Znači, ono što je važno, to je da se najčešće te hirurške implantološke intervencije rade u lokalnoj anesteziji, u smislu da bola apsolutno nema, ali se anestezira samo ta zona. Dakle, samo tu? Prvo, tako je. Ne osjeća baš ništa i brzina kojom se priprema kod za postavljanje implanta je mala. I hlađenje veliku, da, tako je, da ne bi došlo do, upravo, eto, pričali smo o tome koliko je važna dobra cirkulacija za uspeh procedure, znači osjeća se manje nego, recimo, kad se popravlja zub. Zato on sve širi i širi ove burgice. Tako je. Da bi napravio prostor za implant koji u stvari veštački koren zuba. I onda je vrlo bitno da se, eto, to je to određivanje dubine potrebne za postavljanje implanta, zato što vidite i sami, svaki zub ima svoju ulogu. Ne postavljaju se isti implanti upravo iz tog razloga u zoni, recimo, gde nedostaje se kutić ili u zoni gde nedostaje kutnjak, zato što on treba da zameni zub čije je funkcija drugačija. Sekutići seku, a kutnjaci melju. Znači, u zoni gde su kutnjaci, prosto mora da se stavi i implant koji će imati snagu kutnjaka. Ali, evo, vraćamo se opet na strah. Zaista je jako elegantna i nežna procedura, mnogo za pacijenta precizna, ne možeš da shvatiš. U pripremi za postavljanje implanta se upravo zato i radi taj takozvani 3D snimak, da bi do u milimetra znali prvo koji implant se postavlja i da li postoje neke situacije u kojima to nažalost ne moguće. Kako godine, da li se menjaju struktura kostiju? Naravno. I kako se, jel mogu, drugim rečima, da li svako baš može da ugradi implant ili postoje ljudi koji ne mogu? Da. Tako je, postoje ograničenja, nažalost, dešava se, mi ne možemo. Šta sad radi? E sad, kako da ti kažem, obrađuje dodatno kost da bi mogao da... Kost? Tako je. Da bi onda mogao da kada se, evo ga, postavlja se implant i onda se on polako ušafi se. I onda se na taj način, u stvari, zato mi to zovemo osteointegracija, kost urasta u ove navoje. I implant postaje, zato se to zove integracija, postaje deo našeg tela. Tako da, ako je odgovarajuća procedura, ako je odgovarajući izbor implanta, to zaista može da bude nešto što je večno. Ali vodite računa, zaista vodite računa, sad postoji jedan boom marketinški gde se priča, ne znam, o tome kako implant može da košta neverovatno malo, da ima. Možemo ti i ja da napravimo implant, uopšte nije nikakav problem. Uopšte nikakav problem nije. Ali? Problem nastaje post festum, zato što oni implanti koji su valjani, nećemo nikoga reklamirati, su valjani zbog toga što su njihovi proizvođači proveli godine i godine istražujući kako u laboratoriji, tako i prateći pacijente kojima su implanti postavljeni. Eto, ta imbus ključ. Ovo mi slatko mi liči na popravku kola. Tako je, pa da, ima mnogo sličnosti. Zato sam ti rekla, mi jesmo mašine.
savršeno nesavršene mašine. I počinjem da ličimo na Robocapa. Ali da ti kažem, ono što je mnogo važno, to je da do skora, a kad kažem do skora, to znači da je pre 20-ak godina ovo što se danas radi bilo potpuno nezamislivo. Ljudi su bili osuđeni na proteze i nije bilo... Jesam dobro ja ovo pogodio? Fantastično, izuzetno. Zato što mi je bilo važno da pokažemo ljudima da nije kraj sveta i da mogu da kvalitetno žive baš bukvalno do kraja života kao što su živjeli na početku tog istog života. Tako kada ih je Bog poklonio sve te zubiće zdrave. Možda zamisliš. A gledaj sada. I mi to proćerdali. I ono što je isto tako važno, i sad se vraćamo opet na preventivu. Dakle, šta god da radite u ustima, stavljali implant ili popravljali zube ili se bavili preventivom, ovo je sada ta kapica koja služi da se implant zaštiti, da glava implanta zaštiti tokom tog procesa u integracije, znači evo ga. I nije, gotova je procedura ta početna. I to je sraslo. To sad srasta. Će da sraste. I taj proces srastanja traje 2 mjeseca. Posle 2 mjeseca... To je ovo sad. Tako je. Se oslobađa implant ponovo i onda počinje izgradnja, to je pravljenje ovog drugog dela zubića. To sad je taj kliničko-tehnički deo posla. Sad skinuli kapicu. Skinuli smo kapicu. I sad počinjemo sa uzimanjem, evo, ovo je druga kapica koja služi tome da se lepo desni recimo u roku od jednu nedelju dana formiraju tako da posle kad se stavi krunica ona zaista izgleda kao da je zubić od uvek bio tu. A ovo kako izgleda sad krunica na ovom sa implantom, to ćete vidjeti ako budete dobri i ako mi obećate da perete zube svaki dan 2 puta kao onaj veseli. Dozvoli samo nešto da kažem. Dakle, ako hoćete da taj implant, evo, ajmo opet malo preventivi, traje čitav život, mnogo je važna higijena. Znači, mora, bez obzira na to, to je isto ono kao sad sam stavio, ne znam, krunice, mostove, gotova priča. Nije gotova priča, nego je održavanje ono što je suština svega. Održavanje podrazumeva to, idite kod vaše doktorke, bila ona plavokosa ili tamnokosa ili je pak doktor. Dakle, to je neko koji je prijatelj vaših zuba i radi ili ne radi to sa obrvama, ali on je neko ko... jedan put u 6 mjeseci ili jedan put u godinu dana, sve pod uslovom da ste vi bili dobri pa ste prali zube posle doručke pred odlazak na spavanje, eto neka bude 2 minuta dok on peva pesmu ili vi pustite pesmu koja vam se sviđa, što to ne bi bio neki simpatičan ritual koji će vas pripremiti za dan ili s kojim ćete se oprostiti od proteklog dana, ali tako što ćete se pobrinuti malo. Ustanemo, probudimo se, otvorimo oči, ne perimo odmah zube. Možete malo osvežiti usta, naravno. Ali to pravo pranje treba da bude... I pred spavanje, tako. Koliko je važno? Važnije. I nemojte jogurt da popijete pa idete na spavanje. Ja sam čuo da to je pogubno. Pogubno. Znači, posle pranja zuba pijemo vodu. I druga stvar. Evo, ajmo opet bake i mame. Ajmo bake neke. Strašno je važno, deca, naprosto, bez obzira što bi mi sad voleli, živimo u vremenu koje je tako stresno kako je, damo im, čim oni mogu da drže četkicu za zube rukom, aj ti sad idi peri zube, idi. Ne mogu, prosto motorika im nije dovoljno razvijena. Znači da, treba ih pustiti da peru zube sami, tako što ćemo mi da im pokažemo ili teta zube ili čika zube ili kogod, pa onda i mama i tata, a onda mame, tate ili bake koji je tu i oran i raspoložen za druženje, treba da bude taj koji će da im pomogne, znači da im pomogne da zaista ti zubići budu oprani valjano, pogotovo pred spavanje. Dobro, da pričam malo o bolu, koliko je prisut... Da, molim? Please. Ajde. Pa morala sam prisutiti. To je povezano sa strahom. Zbog čega se mi plašimo zubara? Zato što ovako simpatičan zub? Ne. Nego zato što se plašimo da će ovo milo biće da nam nanese bol. Hoće li? E, neće. Milo biće. Prvo, milo biće časno nešto. Ali, je, ono što je mnogo važno, to je da, evo, čak i moja generacija, to su tate i mame, možda su neke napredni, čak i bake i deke, preživeli, doživeli nekakva iskustva koja nisu baš bila simpatična, prosto zato što je kod nas nije postoji, kao što ne postoji ni danas,
to što je preventiva. Znači, ne ide se redovno kod zubara, nego se ide samo kad nešto boli. I onda, em te nešto boli, em sad neko dođe pa bi trebalo da te bode, pa sad nešto da ti radi po ustima. Pitanje je poverenja, prvo i pre svega, odlazak kod stomatologa. Znači, to treba da bude neko s kim ćeš da napraviš dobar kontakt. Ko će da te razume dok ti pričaš i neće onako da kaže, sedi, zine, ne znam šta. Tako da zavisi u velikoj meri i od nas na koji način ćemo da oslobodimo pacijenta tog početnog straha, da on zna da smo mi stvarno prijatelji, ne samo njegovi, mislim da njegovi, a i njegovih zuba, njegovog zdravlja, da ćemo učiniti sve što je do nas da to tako bude i da ćemo bez mistifikacije, zini, ne, sad ćemo da uradimo to tako i tako. I nema, ja sam sad skoro imala zanimljivo iskustvo, došla mi je jedna, ajde da kažemo, to bi rekla moja majka, starija prvorotka i to obično budu, nemojte se ljutiti, molim vas samo da me razumete na pravi način. Znači, nije štos zaštititi dete od života, nego ga na pravi način u njega uvesti i biti, ja stvarno mislim da je to prava stvar, zaista biti otvoren iskren. Znači, idemo kod zubara i kad dođemo, prvo roditelj treba da ima taj odnos poverenja, u smislu sedi i sad će da se desi šta god da treba. Onda stomatolog ili teta zuba treba detetu da objasni šta će da se desi i da to zaista bude tako. Znači, ako ti kažem, osetit ćeš nešto, a neće da te boli, treba da uradim, šta ćeš da osetiš? Kakav ukus ima ta površna, ne vidiš, imamo i to, te površne anestezije da se ne oseti. Znači, možda ima odvrtan ukus, možda ima ukus žvaka, osetit ćeš trnjenje. I posle toga nećeš osjećati ništa, dakle imaćeš utisak da usta nisu tvoje. To je čudan osjećaj koji će proći. Znači, ispričati detetu apsolutno sve ono što će da se ispostavi kao tako, a da ne bude, sad će meda, zeka, bubamara, i onda se, to je i dešavalo se mnogo puta, da se sretnem sa decom koja su i bila na nekim drugim mestima i gde se ispostavilo da im je rečeno neće, evo vidi, on ti neće ništa. Šta znači neće ti ništa? Hoće nešto, ali ništa strašno. Hoće nešto, prvo, što neće da boli, nije baš isto kao da jedeš sladoled, nije, neki put može da ne bude specijalno prijatno, ali to tako treba i to je neko ko zna. Slobodno. I najbolje je, verujte mi, da sem kad su u pitanju baš male bebe, da ako već znate svoju teta zubu ili čika zubu, da s punim poverenjem, zato što mnogi od nas, ja se toplo nadam, radimo taj posao zato što ga volimo i stalo nam je da pratimo te male ljude kroz čitav život, da stvorimo taj odnos poverenja. I da zaista, verujte mi, i nemam ni jednog razloga da kažem nešto što nije, kvalitet anestezije današnje u odnosu na one koje se koristila ranije neuporediv. Neuporediv. Dokle... To sam već čuo. To sam već čuo da se to sve razlikuje, da napreduje i da su sad to u svakom smislu pomaci. Do toga da imamo te površne anestezije koje pripremaju sluzokožu, te se ne oseti... To sam treba da kažem. Anestezija za anesteziju. I to postoji. Neka pastica, gel koji se, jel da, nanese tamo na mesto uvoda, tako. I čak to ili u spreju, tako. Može biti ili u spreju ili u gelu i posle toga su igle, sada se te igle zovu atraumatske, tanke kao vlat kose. I ne oseti se ništa. Ne oseti se. Ono što se oseti, znači to je taj trenutak kad počinje da se ubrizgava anestetik koji je kao neka strujica i odjedan put čitava ta zona utrne. Ajte sada, gde ste, tu ste. Daj, ajte vi, odakle zovete? Halo, ovdje Novi Sad. Htjela bih pitati doktorku. Ako sam u programu. Jeste, izvolite. Ovako, ako nemam desni, dovoljno za implantante, za te što treba da se ugrade metali, kako bi mogla tu prazninu nadomestiti i kako nema u državnim ambulantama stomatološkim
da se atočmeni stavljaju u donjem delu ili gornjem, da mogu, da narod može nositi kogodu stavlja, to nemaju atečmeni i onda ne može da se drže zube. A ako radi se kod privatnika na reklamaciju, ako ulažem ili ako zamolih da pogledaju, da poprave, traže posebnu naknadu za to, bez obzira na njihov rad, i neće da... Nemam ni... Nisam vas baš najbolje razumela. Ne mogu primjedbu staviti nikome da se požalim, da kažem, eto, radila mi, ali nije dobro, da može se to srediti i da nemam komplikacije. Dobro, ja mislim da smo shvatili. Zubara do zubara, privatno plaćam i svako različito i nikako da namestim zube. Hoćete mi sad ovo govoriti što sam, ja bih vas mola i vaš adres ako može, pa da bez obzira što sada mogu sebi uložiti za zube i zdravljamo. Hvala vam puno, malo ste bili opširni, ali ja mislim da smo ih na kraju ipak shvatili. Vi ste u problemu da ukoliko i krenete nešto, jer prvo ste rekli, ja ne mislim bez snimka to ne može se vidi. Nije samo bez nego da nemate kome se požaliti ukoliko to ne bude kako vama odgovara nešto. Jer sam dobro shvatio, ja mislim da jesam. Pa onda doktorkino mišljenje o tome kako sad to, što, ja mislim da je tu stvar povjerenja pre svega. Ma naravno. Pa čak ajmo da idemo dalje, možda iskustvo neke vaše prijateljice, rođake, komšinice, pa kaže, i to je možda važno. Ja mislim da je to najbolje, ja, da. Apsolutno. Kako vi da se odlučite, i meni isto nije jasno, ajde, odete negde, bubnete, znate šta? Nemojte bubkati. I kosmonauta ima različitih. Tako je. Nemojte bubkati, zaista mislim da je jedina prava stvar iskustvo nekog vašeg bliskog. Nekog. Tako je. Nekog člana porodice, komšije, prijatelja, nekog ko je prosto bio u ordinaciji, lečio ga je doktorka. I on je s time bio potpuno zadovoljan. Ima iskustvo s tim. Sve ovo što su reklame, mislim da nije, pogotovo kad su lekari u pitanju, da ne bi trebalo da bude referenca. E sad, što se gospođinog problema tiče, na koji je način ustanovljeno da li ona ima dovoljno kosti ili ne, ne znam, ali evo da vam kažem, jedini način da se utvrdi da li vi možete da budete kandidat za implant ili ne, jeste taj trodimenzionalni snimak. Znači, čak ni običan panoramski snimak nije dovoljan da utvrdite da li može implant biti rešenje za nadomeštanje nedostatka zuba u određenoj regiji. A druga stvar je, ako već nosite protezu, pa biste hteli da ona umjesto da se kači kukicom ima atečmene, evo, ajde da uprostimo stvar, da bi, to je verovatno parcijalna proteza, znači gospođa ima nekoliko zuba, ali joj nedostaje 5-6 drugih, dakle, ti drugi zubići koji su je preostali u ustima služe kao oslonac, a atečmeni su način da se proteza drži, a da nema kukicu. E sad, vraćamo se na poverenje. Ako je neko već napravio rad koji je takav, znači ima 2-3 zubića koji su pod mostom, pa ima atečmen, ako to nešto pukne, taj neko ko vam je to pravio bi trebalo da je u stanju da vam to reši, ali morate znati i jednu stvar. Kad su u pitanju proteze, one, kao i sve, imaju svoj rok trajanja. Dakle, te proteze koje se vade iz usta da bi se prale, a zatim vraćaju, traju i njihovo, mi se promenimo u tom periodu toliko da više ne možemo da ih upasujemo, popravljamo i tako dalje posle 5 godina. E sad ovako, idemo u Banja Luku, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro sam, kako ste vi? Fenomenalno, ne bole me nijedan zub, pa sam veseo, čio, radan, imam sve ovako preduslove da budem zadovoljan. Nešto samo vas čujem.
Bolje što niste čuli ovo, rekao sam nešto tek da bi nešto rekao. Ništa, pozdrav za vas i samo jedno kratko pitanje, možda nije baš ta tema, ajte, ali ja ću da pitam. U 24. novembra operisala sam adenom hipofize. Poslije toga osjećam nekako zategnutost vilice i stiskanje zubi. Da li to sad ima veze s tim? I škripanje zuba? Stiskanje. Da? Stiskanje. Stiskanje, stiskanje. Ono što stiskam zub od zub. Hvala vama što ste se javili u svakom slučaju. Ja zaista ne bih mogla, nije to moj domen da vam kažem da li postoji direktna veza između te operacije adenoma hipofize, ali mogu da vam kažem kako se rešava problem koji vi imate. To stiskanje zuba se, ne znam da vam nešto znači, ali ajde malo, se zove bruksizam i ono se rešava tako što se naprave posebne, to je posebna zaštita, to je kao da ne kažem rukavica za zube, nije ni zubavica, nego se zove zaštitni trej koji se nosi noću. On je napravljen od silikona, ima određenu debljinu. Što stiskaju ljudi zube? Što se pa neko priča su noću, da, neko priča u snu, neko hoda u snu, a neko... Pa šta može nešto neko, da kaže? Pa da, tačno, može to da bude vrlo nezgodno. A neko škripi i stiska zube, to je... I to je to kad kažeš krguće zubima. Zubima. To lele. Ajte vi, odakle vi zovete? Halo, još vi i to je to. Da čujemo. Izvolite. Halo. Da, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Republike Srpske, iz jednog sela kod Prnjavora. Dobro. Htjela sam, slušam ovdje doktor, pozdravljam vas, Nešo, svaki dan vas gledam pošto pravim doručak, ručak i ukućam. Htjela sam samo doktoricu da pitam. U mene je muž, u njega su zubi, kako bi rekla, poispadali zdravi. I htjela sam samo, a on ti je, da ne kažem drugačije, kukavica. Jest. Pa sam htjela da pitam, a što se tiče proteze, on neće zato da čuje. Pa sam htjela samo doktorice da mi objasni, pošto smo mi iz Republike Srpske, može se doći do Beograda, pa da on, sad sam gledala te, sad ne znam ja stručno objasniti, možda, te i plirent, jel on može doći pa da sebi te zube ugradi? Može, zašto da ne? Pazite, da li može da ugradi, to ja ne mogu da vam kažem, ali može sigurno doći da se vidi da li ima dovoljno kosti za postavljanje implanta, nije nikakav problem. Da vam kažem nešto, to me zabrinulo to što ste rekli, poispadali zdravi zubi. Doktorko, kako je to moguće? Lepo. Zdravi zubi da poispadali. Tako je. A što? Zato što ta čuvena bolest, paradontopatija, paradentoza, kako su zvali ranije, je bolest kosti u kojoj se nalaze zubi. I nastaje zahvaljujući lošim navikama, u prvom redu na higijenetici i tako dalje, lošim higijenskim navikama. Rasklima se i ode. I kaže, eto, i zaista zdrav, kad gospođa kaže zdrav zub, ona misli da taj zub nije imao karies, nije bio lečen, nije imao, tako je. Ali može da se desi da vi stavite, eto, prosto narodski budi rečeno, da stavite šip u nekakvo tlo koje, ako se s vremenom kruni, nema ga, šip, bez obzira, može od čega god da bude napravljen izuzetno kvalitetan, on će pati. Hoće. Sećam se priče, ali ne znam koliko imam vremena. Duhovita mi je priča vezana za moje roditelje, odnosno za oca i mene i odlazak od zubara. Kad sam ja krenuo da zavijam i da kukam, trebalo da odem da popravljam zub, neki naravno da se pokvario. I onda je on me rekao, pa samo boleće me. Pa dobro, šta, kaže, stisni zubi i strpi. Pa kako da stisnu zubi? Ušao sam u jednu paradoksalnu situaciju. Ja sam to uradio. Ali sam je taj zubar kod koga sam bio, sećam se, to je bilo Lazarevcu, ovako dosta zamrzeo. Zašto? Zato što sam ja zatvorio zube u trenutku kada je on držao palac u mojim ustima. Te tako, imam tu neku incidentnu situaciju. On je malo, vjerojatno imao malo ovako proširen palac, ne znam kako se to u medicini zove, zbog nestašnog pacijenta, koga je otac posavjetovao da stisne zube. Da se ve i otac kada. Da se ve i otac kada.
Evo smiješno, kao boli, kaže stisni zub. Kako ćete mi raditi zube ako stisnem? Stisni nešto drugo, ali vidiš, evo postoje... Šta da stisnem? Postoje... Da, šta? Eto, vidiš, što se tiče te pripreme za stomatološku intervenciju, za popravku zuba, za šta god, razno razne metode, te pripremne. Eto, ti si imao tu sa svojim tatom. To je bilo davno. Sad je medicina napredovala, ali predlažem. Jeste napredovala, ali... Napredovala, ali treba... Mi treba malo da nazadujemo. To ćemo sve sljedeći put, to hoću da kažem. Nama je prvo poluvreme, upravo istekli, idu vesti. A o tome kako ide proces rasta zuba, tu vrstu animacije koju sam dobio od ovde, prisutne doktor Kikunijević, to ćemo gledati već sljedeći put kada bude ponovo došla. Ne mogu da je natrenam da dođe. Svega mi jedno. Šalim se. Doći će nam ponovo. Idu vesti, onda Srđan Marjanović. Srđan Marjanović, moj dragi kolega i prijatelj koji će doći da nam priča svoju priču. Vidjet ćete kako.